Učesnik ste pregovora o izbornim uslovima. Ima li svetla na kraju tunela? Po onome što sam ja imao prilike izblize da vidim, a i po onome što se dešava posle julskih razgovora vlast-opozicija uz prisustvo evroparlamentaraca, ja se ne nadam ničem boljem. Jer od tog momenta, pogotovo od momenta kada je 20. jula politika objavila kada će biti izbori, i to svi izbori, dakle i predsednički, parlamentarni, gradski, da će biti u aprilu idućeg meseca, sutradan je počela enormna funkcionerska kampanja predsednika Vučića i njegove napredne stranke. A mi smo nešto drugo pričali tamo uz prisustvo evroparlamentaraca. Dakle, tu se vidi da ova vlast nema nameru da promeni način ponašanja i ja ne očekujem ništa dobro. Ne znam, na ovom drugom koloseku bez evroparlamentaraca o čemu oni pričaju, ali kad ponegde čujete, ne znam, od Zavetnika ili od Dveri i tako dalje, vi vidite da oni u stvari utvrđuju zajedničku agendu nacionalističku, ne dodirajući neka druga važna pitanja koja bi trebala ovu Srbiju da učine više građanskom, više demokratskom i više evropskom. A kako mediji mogu biti nesvesno izmanipulisani? Mogu biti na razne načine, mada opet, kako da vam kažem, to je kontradikcija i nadjekto, ako su mediji. Oni moraju da imaju znanja, obrazovanja, iskustva, da predosete svaku moguću manipulaciju. Dakle, ne bi smeli to da dozvole. Oni, recimo, manipuliše se na razne načine tako što se jednim medijima iz javnog novca na osnovu zakona o javnom informisanju i medijima koji predviđa projektno sufinansiranje medija daje novac u velikoj količini pod parolom da se time finansira ostvarivanje javnog interesa, to uopšte nije tačno. Ili recimo kad pre neki dan u isti helikopter kojim Aleksandar Vučić leti iznad Dunava, leti i ekipa Pinka. Pa Aleksandar Vučić kaže snimatelju, slikaj sine da se vidi. Ovaj slika i ne razmišlja u tom trenutku da u stvari izvršio direktni zahtev predsjednika države. A to je u direktnom prenosu. Sve se čuje, sve se vidi i u tome i jeste naš problem. Što uprkos transparentnosti i potpunoj vidljivosti uticaja najviših državnih funkcionera, u ovom slučaju predsjednika države, ni predsjednik države, ni ljudi oko njega, nema nikakav problem s tim. Oni misle da je to ispravno. Taj medij misli da je to ispravno i drugi mediji misle da je to ispravno. I sad, da li ćemo mi da zaključimo da on kao izmanipulisa nehotice? Pa nije. Svesno je. Svesno su se ponudili da budu izmanipulisani.